Gradonačelnik Šapca i komandant štaba za vanredne situacije posle podnetih izveštaja o radu službi javnih preduzeća i ustanova na teritoriji grada istakao je da za sada većih problema nema i pored najpre veoma niskih temperatura pa potom veće količine snežnih padavina. Ipak ostaje apel građanima da poštuju preporuke nadležnih i da se ponašaju u skladu sa situacijom, naročito ako se ima u vidu da će prema najavama sneg padati i narednih dana. Po nalogu sektora za vanredne situacije i uputstva načelnika Mačvanskog upravnog okruga, mi smo danas aktivirali štab za vanredne situacije da ispratimo u najavu ledenih dana koja treba da traje do 22. Zaključci sa ovog sastanka su da sva javna preduzeća i sve ustanove rade i redovno funkcionišu, da se obezbeđuju sva potrebna sredstva da putevi budu prohodni. Nemamo nikakvih prijava da je bilo koji građanin u teškoj situaciji. Naravno, Centar za socijalni rad, Dom zdravlja su tu pripravni da reaguju na najbrži mogući način. Pratit ćemo i dalje situaciju i naravno preko sredstava informisanja uticati da građani slede preporuke i štaba i naravno stručnih službi kako bismo mogli da nesmetano ispratimo ove dane. Svi putevi na teritoriji grada su prohodni i procenjuje se da će raspoloživa mehanizacija moći da odgovori i u slučaju novih 10 do 30 cm snega, koliko se prognozira da će pasti do kraja nedelje. Komunalne službe rade redovno uz manje probleme pri odnošenju smeća u nekim selima Pocerine. Na reci Savi su na snazi redovne mere od zagušenja ledom, a ono što je dobra vest je da je vodostaj za sada prilično nizak. Povoljna je okolnost što je Sava niska, u minusu je minus 10-15, tako da u koritu za sada ne očekujem da bude nekih negativnih pojava, nema ledenih barijera, ledenih čepova, normalno je oticanje. Ono što smo uputili sad apel i uvek upućujemo apel da svi koji mogu svoja plovila izvade iz reke Save. Iz odeljenja komunalne policije podsjećaju da je čišćenje snega obaveza svih vlasnika i korisnika poslovnih prostora i porodičnih stambenih zgrada. Mi smo već danas u prepodnevnim časovima obišli 121 objekat u 12 gradskih ulica kojima se obraća 90% pešaka u našem gradu. Naravno, svim sugrađanima smo pre svega izrekli upozorenje i pozvali ih da čiste sneg ispred svojih objekata u skladu sa obavezama koje proističu iz gradske odluke koja se odnosi na čišćenje snega. Mi smo do sada sankcionisali, zapravo evidentirali 21 lice u prekršaju. Moram da napomenem da se radi o licima koja imaju prazne objekte u užem centru grada i koja definitivno do sada u prethodnih 15 dana nisu pokazali apsolutno nikakvu nameru kada je u pitanju čišćenja snega. Zaključak sa današnje sednice gradskog štaba je da za sada ne postoji vanredna situacija, ali da su sve službe pripremne za uspostavljanje normalnog funkcionisanja grada, kao i da priteknu jedni drugima u pomoć sa ljudstvom i mehanizacijom.